Simba! Sad si moj! Bježi. Skloni se. Tata, ovo mora prestati. Još si slabiji no što sam mislila. Miči se s puta. Nećeš nauditi Kijari, ni Simbi. Ne dok sam ja ovdje. Ne miješaj se. Mudri kralj mi je jednom rekao: mi smo jedno. Nisam ga shvaćala tada. Sada da. Ali oni... Oni? Mi? Pogledaj ih. Pa isti smo. Kakve razlike vidiš? Fitani, sad! Ne, mama! Kijara ima pravo. Dosta. Ako izbjegavaš borbu, onda umri ti. Kamo to ideš? Vraćajte se! Odustani, Zira. Vrijeme je da mržnje prošlosti zaboravimo. Ja ne zaboravljam! Ovo je za tebe, Scar!